o ženitbi i udadbi. Pored jedne krčme u selu bilo se okupilo desetak mlađih ljudi. Pili su i zanovetali o koječemu. U neko doba naiđe tuda Sveti Sava pa ih pozdravi i upita šta rade i kako su im porodice. Nismo mi, svetitelju, oženjeni ljudi. Neće devojke za seljake, a uz to šta će nam taj lanac oko vrata, odgovoriše mu. Tada im Sveti Sava reče, deco moja, Bog je dao da je čovek pola života, druga polovina je žena, a mlada biljka izraste i cveta onda kada se dve polovine u ljubavi sjedine. Tražite žene i naći ćete ih. Samo tako će vam život dobiti punu snagu, samo tako je Bogu najmilije.